E, ovako, prijatelji, dobrodošli nazad u Remnant Ashes. Ne, Ashes from Far, nije. Jao, kako se zove igra, nemam pojma. Uglavnom, imamo ovde boss from the Ashes. Remnant from the Ashes. Ovako. A, da, naravno, mora da se aktivira. Pa mogo si i ti to da aktiviraš, brate. Opa, idemo Requerts i Activate. Ne znam da li sam ovaj boss već pokazao, nemam pojma, mislim da ne. Pa da vidimo što ovi momci znaju. Braća neka, nemam pojma, baš su ono, baš tu dobro izgledaju. Ludo izgledaju. Wow, ovaj na mene, brate. Jel' to zato što ja snimam, a? Brš! Hajde vidi malo novog lika. Ja pogađam njega uopšte, da. Ne, lobanju. Oj, laser. U, brate, šta je? Od iza. Jao, što ja to volim kad me... A mogao sam da se lečim, brate. Pa sam uradio ovaj skok. Hajde, dođi. Ej, čao. Jel će ovo eksplodirati? O, daj, to još kako. Nice hardened iron, baš mi to i treba za upgrade-ove. Ovo im je štit, ništa im ne može dok se štite. Ali kad se ne štite, cepaj. Lobanjo, begaj, smaraš. Daj, menjaj oružje, čoveče. Fuck. Ajde, dobro, uspio sam da se zalečim. Kako me smaraju ovi likovi? A ja pogađam do jaja. Ona je tamo mrtav, ajde da ga ožim ukoliko mogu. Možda ne bih trebao da ga ožim. Dobro, ovaj ga oživio, nice. Što sam tako smotan danas, šta mi je? Ono, kad igraš u troje, baš ni nije toliko lako, brate, ne znaš koga prvo da pucaš. Tako, u zid pucaj. Jao, languše. Evo ti malo vatre. Prvi je gotov, nice. Klip, vjerojatno, neće dugo trajati. Čisto dok ih ubijemo. O, brate, ova vatra, puno mu donesi štete. Puno mu pravi štete. Hej, to je to. Al, smo majstori. Naravno, igrao sam to i sam. Završio sam ih i sam, ali eto, pošto ovi dvoje već sa mnom, ono, satima igraju. Nemam pojma ko su, neki likovi i tako. Okej, prijatelji, ja bih rekao, to je to kratak klip, boss fight, ne znam ni kako su se zvali, nisam gledao, ali verovatno klipu će biti naziv ovog klipa, ovog boss fighta. Tako da, ako vam se svidelo, ostavite like, vidimo se i čao se.